svakim novine, mi idemo uvek, trudimo se da idemo u korak sa vremenom. Sve moguće novine mi tu primenjamo, recimo na našoj farmi, mi imamo farmi, znači ja se znam da to ne ponavljamo, tako da to uvek iskreno je veoma važna, veoma bitna sa mlečnom govedarstvom. Mi se bavimo mlečnom govedarstvom i prirodnom mleka. Tako da to obavezno posećujemo vrlo rado i literaturno dobijemo i to pratimo i od toga ne izostajemo nikad. Uvijek svaki sastanak kada se bude organizovano ovakav predavanje, mi smo uvijek tu dolazimo redovno, neizostavno i prvo znači. Ovde će upravo biti reči o silaži. Vi pravite silažu. Ja sam donao sad dva uzorka, o se nađe i o silaže. Pa kao očekujem da budu izuzetno dobri rezultati, ovi su bili dobri rezultati, jer mi imamo svoj silažni kombaj, tako da koristimo pravo vreme kad treba se pravi silaža. Znači, senaža od lucerke, ona je za mene izuzetno bitna, jer mi imamo negde oko 8 hektara lucerke, tako da kad lucerka prvo košenje obično, uvek stavljamo u silo jame, iz razloga, jer ne može da se to suši, to su uvijek prvi otkos se obavezno baci. Ne može da se suši, međutim mi to radimo malo ranije, dok nije kukuci kako počnu da izlaze, onda radimo, onda ima najviše proteina u silaži, tako da evo očekujem i sad negde da bude to 18% proteina u senaži. A također silažu pravimo kad zrno dobije voštano zrno kad bude u voštanom stanju, maslina je zelena, znači 2-3 lista dozdo da budu pobelali, čak i ne mora da budu pobelali, to zavisi koju sortu sadimo. Mako mi sadimo uvek one kukuruze koje mogu da se koriste i za silažu, a ujedno i ono što ostane koliko nam pretekne da ne napunimo, kada punimo sve silažne jame, onda ostatak beremo. Tako da i tu se uklapamo.